Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, letnji ručkovi, nedeljni. Doduše, ne moraju uopšte da budu letnji, bar ne neki. U svakom slučaju, ovo jelo koje sada prvo pravim jeste moje omiljeno jelo, jer se, da kažem, prilično brzo pravi, odnosno nemate mnogo muke problema, ne morate da stojite onako nad šporetom, pogotovo ne u ove vrele letnje dane. A odlično je kada vam dolazi više ljudi na ručak, kada želite da taj ručak, da kažem, bude onako malo lepši, ukusniji, a kažem, ne provodite neko ludo vreme i sate nad šporetom. Ono što sam prvo uradila jeste da sam iseckala beli krompir i batat. Batat je jako je onako tvrđi, jednako dugo se peče, tako da nemate problema. To sve naravno ide u rirnu, ali kasnije. Stavila sam začine, so, oregano. Ja mislim da je to to od začina za krompir koji sam stavila, a ovo je moj omiljeni deo, svinjski vrat i svinjske kremenadle, gde sam vam već i jednom rekla, i možda i više čak puta, da svaku na malo ulje ovako šniclu zapečem, da se onako lijepo bojica uhvati sa obe strane, a potom stavljam ih od ozgo, nove šnicle ponovo na istu situaciju, znači da se zapeku sa obe strane i tako možete ređati koliko god redova želite, koliko odnosno može da vam stane u tiganj ili šep gde već pečete. Dodate začine. Ja sam ovog puta dodala so, alevu, papriku. Nisam htjela da preterujem kao što znam sa začinima jer su mi dolazila neka deca u goste, tako da zbog njih nisam htjela da eksperimentišem sa tim začinima. Gledajte samo da vode bude dovoljno, da onako prvi red bude lepo potopljen u vodi. A potom kada to poklopite, s vremena na vrijeme je potrebno samo da dosipate vodu i to je to. Pred kraj sam stavila sitno nasickan beli luk i naravno šta zaboravila sam da vam tu uslikam, jer kad su gosti došli, apsolutno sam zaboravila da nisam snimila kako to izgleda gotovo, ali jel već pretpostavljate. Ovo je novo jelo, prvo sitno seckam šampinjone, naravno oprala sam ih da ne bude pitanja. Također na malo ulja njih stavim da se onako dinstaju, odnosno ostavim. Promešam jel par puta, one će pustiti svoju vodu, tako da će se krčkati u svom soku. Posolite to sve, evo vidite kako su pustile svoj sok. Ponovo malo promešate, nema više bojazni da će da zagori. Dodate pavlaku za kuvanje. To je sasvim po želji, ja uvijek volim da ima dosta onako pavlake, a u drugoj posudi iskuvate testeninu. Ja najviše volim ovu testeninu durum kao spirale, jer one onako uvijek mi upiju najviše sosa. Ovo je sušeni paradajz i njega kada god imam gledam apsolutno da dodam u svako jelo jer daje mi divan ukus. Također sa šampinjonima volim jako i kapar koji ovog puta sam zaboravila zato što sam mislila da ga nemam. Međutim imala sam ga u frižideru, ali eto. Kada je ovaj sos gotov i kada su gotove naravno špagete, testenina kako god zovete, dodajete u neku dublju posudu, odnosno gdje ste pravili ove šampinjone. Ja sam pravila u voku i imala sam ponovo goste na ručku, tako da je mi ovo bila veća količina. I to se onako dobro jel umešate, ako vam treba, kao što sam ja sada, dospete još pavlake za kuvanje i od ozgo možete dosuti i ne morate, kačkavalja. Ja sam ribanog gaude, mislim šta je ovo već stavila. Također volim da uvijek stavim i parmezan, ali da znate, mnogo vam je lepa i sveža mozzarella ukoliko imate onako tanko iseckate i odozgo poklopite. Na isključenoj ringli ostavite samo onako dok je toplo, jer da vam drži toplotu, naravno sve to poklopite. Salatu obožavam da pravim kao grčku, sad za vrijeme leta, znači krastavac, paprika, paradajz, mladi luk. Sve sam to posolila, stavim pirinčano sirće, susamovo ulje, moj omiljeni balzamiko sa ukusom nara
i od ozgo volim da stavim mladi sir, feta mi je onako jača, tako da je ovo pun letnji pogodak što se tiče salate. Špagete obavezno probajte, recimo moje dete nije ljubitelj uopšte špageti, testenine, ali ovo je slatko pojeo. E sad, ovo je sljedeći ručak, odnosno prvi deo ručka. Ovo je mini pileći file, to sam kupila u Univeru, inače tamo, eto, to vam je odlično, imate već u varijanti tako mini pileći file da ne morate kući da seckate. Stavila sam alevu papriku, mešala u činiju i ovo vam je najbrži deo, odnosno najbrža varijanta za pohovanje. Stavite unutra odmah i jaja po želji, ja sam stavila 3, mogla sam slobodno i 2, neko čak stavi 1 i stavila kukuruzno brašno da to tek tako koliko može upije malo jaja i meso, a u drugi tanjir sam stavila kukuruzno brašno, projino brašno i prezlu, to sve izmešate i sada svako parče mesa, klasično da kažem, pohujete, uvaljate u to brašno, ali kažem, mnogo vam je lakša varijanta nego ono brašno, jaja, brašno, standardno. Probajte, odlično je, čak mi je i lepše, ne znam zašto, nego kada ono klasično radim, valjda se onoliko namučim pa više poludim i od prljavog šporeta i brašna svuda okolo. Tako da, ovo vam je super brza varijanta za pohovanje. Kažem, ko nije probao, probajte, možda već tako i pohujete, nemam pojma. Tako da sam prvo ovo meso ispohovala, naravno svo nisam sad htjela da vam pokazujem, ovako izgleda na kraju. I to sam ostavila naravno sa strane, a ovo je drugi deo ručka, gdje su vam potrebne 2 glavice crnog luka, možete i više, ja sam koristila 2 i 1 glavicu belog, kažem, možete slobodno koristiti što više luka ukoliko volite, ja ga obožavam. I 2 tikvice, onako da naseckate na kockice, znači ne mora da bude tanko, već da budu onako kockice, vidjet ćete i zbog čega. I u drugu posudu stavite pirinač da se skuva, kada je otprilike već skuvan ili pred kraj, počnete ovaj deo sa tikvicama, znači prvo izinstate luk, bijeli crni naravno zajedno, koji ste prije toga samlili ili iseckali sitno, kako god. Dodati tikvice, posolite. Neko kaže da je mnogo bolje varijanta soliti luk, znači dok se dinsta. Ja uvijek, nemam pojma, imam neku naviku da kasnije jelo posolim, a ne dok se dinsta luk. Ali kažu eto da tako je nešto lepše, pa možete i to probati. I kada su one onako omekšale, dodala sam i puter, 1-2-3 kockice da zamiriše i onako dobije boju. I potom dodala pavlaku za kuvanje, ovo sad što vidite dvije da sam dodala, nemojte misliti da sam dvije, nego je jedna bila pri kraju pa sam morala drugu da otvorim da dodam, ali kažem, ja obožavam tu pavlaku za kuvanje. I kada su te tikvice gotove, dodate pirinač, naravno koji je prije toga, rekla sam vam, skuvan. Umešate sve to onako zajedno i to jelo može da vam bude tako gotovo, a možete i ko ja, ukoliko ne možete bez sira, kao što ja obožavam svuda da dodam ovaj narendani kačkavalj. I također, moj omiljeni balsamico s ukusom nara, znači daje takvu svježinu da ne možete shvatiti koliko je jelo bilo lepo, znači ono nije jako kao običan balsamico, tako da probajte, imate ga u Veru, ja sam u Beogradu, ja sam tamo kupila. I ovo je, kažem, moja varijanta grčke salate, ovoga puta bez mladog luka. Znači, paradajz, krastavac, paprika, sitno iseckano, sve pomešano i naravno so, pirinčano sirće, susamovo ulje i opet balsamico od nara, ne znam da li sam rekla so. I nezaobilazni mladi sir od ozgo. Ovo, inače, pirinčano sirće je mnogo blaže nego obično, tako da znate ko recimo ne voli sirće, kao ja. I tako da bi tako salatica moja izgledala za ovaj dan, a ovo je gotov ručak. E, ovo je sljedeća varijanta, ponovo su u pitanju tikvice, gledam da ih koristim ovo letnje vrijeme što više. Znači, prerežete ih onako po dužini i svaku tikvicu izdubite.
Ostavite ih ovako sa strane na ubrusu nekom ili kako god posolite i one će da puste vodu, znači ostavite ih negdje sa strane dok radite sad ostalo i kasnije kada budete trebali da ih punite, tu vodu ćete ili onako da kažem upiti nekom krpom ili ubrusom, u svakom slučaju ne trebaju da budu vlažne. Sada sam zeckala šampinjone kao što ste vidjeli. Njih prvo sam stavila na malo ulja klasika da izdinstam, posolim i dok poklopila sam naravno i dok se one tako dinstaju, uzmete celu vezu mladog luka i iseckate, možete slobodno i više. I potom kada su se ove već pečurke, odnosno šampinjoni malo izdinstali, dodate taj mladi luk. Trebalo je jel neko vrijeme. I potom seckate dalje. Ja ovog puta sam uzela jednu crvenu, jednu žutu, jednu zelenu papriku. Vi to naravno ne morate da uzimate tako različito, ali eto kao da bude jelo lepše, šarenije, pa sam ja tako, ja kažem, uzela po jednu papriku svake boje i to gledate da što sitnije iseckate na kockice. Stavite papriku u ovo jelo, ponovo poklopite i ostavite neko vrijeme da onako paprika omekša, a za to vrijeme iseckate paradajz na polovine, ja sam uzela dva paradajza i ponovo poklopite i posle jedno 6-7 minuta kada je, kažem to onako, paradajz malo omekša, skinete ovu ljusku, sada se ona da lako skinuti. Umešate paradajz još u to i kada nestane ovako soka, odnosno kada postane ovako jelo suvlje, da kažem, punite zato što vam ne treba tečnost za punjenje ovih tikvica. Ovo pečete u rerni 1,45 minuta, možda i duže na 200 stepeni i kada je gotovo, da kažem, pred kraj, izvadite iz rerne, stavite listove kačkavalja, možete i narendani kačkavalj ili opet kažem svežu mozzarellu, mnogo je dobra, ja tako volim, ali sad sam imala ovako listići kačkavalja, nisam imala mozzarellu. I stavite na još 10 minuta u rernu ili možda čak i 15. Fenomenalno je. I evo vam još jedan predlog za goste ukoliko vam dolaze na ručak. I moj posljednji ručak za ovu nedjelju je bila piletina, tačnije pilići file, koji sam isekla na što tanje šnicle. Ja lično ne volim onako da lupam meso čekićem, tako da volim ovako da ga isečem tanko. I potom na malo ulja, pre toga naravno jel posoliti, propražiti sa obe strane tek da dobiju onako zlatkastu lepu boju. To je veoma brzo gotovo i potom to meso poređete u vatrostalnu činiju zato što će dalje ići u rirnu. Prelijete pavlakom za kuvanje, stavite preko listove šunke, ja sam koristila dimljenu pečenicu, odnosno tačnije više ili barina, mada je oni zovu dimljena, i listove gaude. Vi možete koristiti koji god želite sir, također možete koristiti i opet svežu mozzarellu, stvari uksa. Sve to zapečete na 200 stepeni u rirni, onako, ja mislim, pola sata dok ne dobije lep boju. I nadam se da su vam se recepti dopali, da ste uživali koliko jeste. Ne zaboravite da se subscribeujete na moj YouTube kanal, zapratite moj Instagram profil. A mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!